Da li postoji igrač za koga žališ što nisi igrao sa njim u istoj ekipi? Šta znam, možda i ne. Uvek to ponavljam kad god imam prilike da pričam da sam stvarno igrao sa fenomenalnim ljudima i sa fenomenalnim igračima. Ne bih ništa menio. Možda bih probao da izvučem nešto malo više od nekoga kao što je Ibra, koji sigurno znam da je mogao da nam da koliki god je fenomeno, što bi rekli, mogao je da nam da još nešto više, pričam za Inter. I možda, ajde da kažemo, Adrian. Adri, bravo, Adri, da je godinu dana, ali ne kalendarska, nego sezonska, jun, odigrao fenomenalno, zasitio se i jednostavno stao. Da je nastavio, ja mislim da je to jedan od top 3 najjačih špicova sa kojima sam igrao. Tu čovjek, neverovatno, on je tu sezonu, ušli smo u Ligu šampiona, kvalifikacija, ćemo u Empoliju, dao 2 gola, ima ona čuvena slika gde se on skino, gde je pucalo na njemu i polako kreće to zadovoljstvo. A, znaš kako, ja poštujem sve, ali znam da je on mnogo, mogo da se izvuči iz toga i mogo je da bude mnogo bolji.